Pazi, snima se. Parola koja treba da bude u glavama svih vozača prolazeći kroz sam centar Inđije ili raskrsnice na kojoj su postavljene tri kamere ili videonadzor koji je od sada stavljen u funkciju i beleži svaki saobraćajni prekršaj. Mislim da će vozači biti oprezniji. Kao i ja sama, mislim. Na treptuće žuto više nećemo smeti da se provlačimo, kazna će da stigne. A kazna je velika, kad je cena u pitanju. Cena je u pitanju, jeste, tako da mislim da će koristiti. Samim građanima, postavka kamera na ovoj raskrsnici je bila odlična ideja, pogotovo sada kada su stavljene u rad, tvrdeći da bi se svi oni nesvesni vozači trebali trgnuti, kao i da bez obzira na oko kamere, nažalost, na mnoge opet neće uticati. Za pametan narod koji poštuje to, ali ima i oni što ne poštuju, kao i svugde, svako mesto. Onaj ko poštuje propise, ne treba mu kamera. Onaj ko ne poštuje, džaba mu je to sve. Znači, onaj ko je navikao, ko nije vaspitan i ko ne pridržava se propisa, taj će i dalje raditi. On ne gleda da će ga snimiti ili neće, ili će platiti kaznu ili neće. Kamere će beležiti i snimati skoro svaki vid prekršaja u toku vožnje. Kamere koje su postavljene beleže saobraćajne prekršaje, odnosno prolazak vozila kroz crveno svetlo, zatim prelazak preko neisprekidane pune linije, a takođe te kamere snimaju i ukoliko vozač ne koristi, kao i putnici u vozilu, ne koriste sigurnosni pojas ili razgovor na mobilni telefon u toku vožnje. Sredstva za postavku ovih kamera opština Inđija je dobila od Republike Srbije i one su deo Smart City-a ili projekta Pametan grad. A pored ovih kamera u centru Inđije, u okviru istog projekta, su postavljena i dva radara za merenje brzine, koja se nalaze u ulici Cara Dušana, kao i u ulici Kralja Petra u Inđiji.